Učenici iz Minhena u pratnji svojih profesora pristigli su danas u osnovnu školu Matije Gubec, gde će boraviti do četvrtka i učestvovati u bogatom programu. Kako i sam naziv projekta jasno ukazuje o čemu je reč, gosti će moći da uživaju u domaćim gurmanskim specijalitetima, sportskim igrama, da se upoznaju sa tradicionalnim nošnjama i da se oprobaju u izradi minijatura od slame. Po prvi put gosti iz Nemačke obići će Tavankut kao i Suboticu, upoznaće se sa ovdašnjim načinom života, a oduševljenje zbog toga nisu krili ni učenici iz sela kao ni gosti. Škola je baš lepa, a učenici su jako ljubazni. Kada sam čuo da je u toku prijava, dobio sam želju da učestvujem i danas sam ovde i drago mi je. Ove godine prvi put učestvujem u ovakvom projektu. Baš mi se dopada kad nam gosti dolaze, kad se družimo s njima, kad upoznajemo njihovu kulturu i njihovu tradiciju, kad malo učimo i druge jezike i družimo se s njima. Pa najviše me raduje da im predstavim našu hranu, našu nošnju, naše selo, naš salaš. Imao sam i ove godine priliku da budem domaćin u gostima koji nam dolaze ovog puta iz Minhena i to je meni bilo jako veliko zadovoljstvo da budem s njima i da se družimo, neka nova prijateljstva, nešto novo naučimo. Iako mi učimo u školi, ovo ipak onako malo nama bude zanimljivije. Saradnja između ova dva grada traje već dugi niz godina i kroz različite aktivnosti i projekte se ostvaruje, te se tako i sam karakter menja, objašnjava koordinator projekta iz Minhena Hamid Sijerčić. Na početku projekta uglavnom je bila to humanitarna pomoć. U toku nekakvog daljeg razvoja projekta uočili smo da postoje potencijali i za druga polja i s njima smo počeli. Mislim da smo ostvarili značajne rezultate kad je u pitanju razmena u oblasti prosvete, kulture, sporta i naravno gradske uprave, jer smo imali razmenu službenika jedne i druge gradske uprave. Projekat je na početku bio finansiran iz sredstava Fonda za ponovnu izgradnju Jugoistočne Evrope. Kad se fond ugasio, Uprava grada Minhena je preuzela obaveze. Osnovna škola Matija Gubec iz Tavankuta učestvuje u mnogobrojnim projektima kako na nivou države, tako i regiona, ali i šire, s obzirom da je to jedan od najboljih kao i najzanimljivijih načina edukacije, kažu iz ove obrazovne ustanove. Veoma je važno negovati znanje, ali pre svega razvijati empatiju prema onome što je drugačije, objašnjava direktorica škole Stanislava Stantić-Prčić. Jako je važno da sretnemo i nekoga iz neke druge sredine i okruženja, ne samo zarad vežbanja nemačkom, naročito se vežba engleski, jer to je svima bliže, ali i ne samo zarad vežbanja jezika, nego i zarad upoznavanja druge kulture i tradicije drugih ljudi i drugih naroda. Naši učenici imaju iskustva u ovakvim vidovima saradnje, jer smo uključeni i mnoge Erasmus projekte i saradnje sa okolnim školama iz regiona, ali svako iskustvo je nešto novo i nešto što doprinosi bogaćenju. Kako ističe koordinator projekta iz Subotice Zoran Marković, veliki je značaj u saradnji ova dva grada, pre svega iz oblasti kulture i sporta, pa se tako osim projekta u školi Matija Gubec saradnje nastavlja i od petka, kada dve ekipe fudbalerki iz Subotice odlaze na turnir u Nemačku.